O, kako mala slatka flašica. A ja imam srednju flašu. Koliko kole? Oho! Da. Jedva čekam. Šta je? Mogu li ja prva da počnem? Dobro, hajde. Sigurna sam da ću to brzo uraditi. Ne razumem. Zašto se ništa ne sipa? Pa to je čokolada. Zamislite. O, da, prelepo. Oho, a unutra su bombone. Neverovatno. To je prelepo. Jao, čekajte. Izgleda da etiketa ipak nije stiva. Pa dobro. Ko je sljedeći? Ja sam. Ja imam srednju flašu. Jedva čekam da je probam. Poješću prvo poklopac. Ups, promašila sam. A šta je unutra? Hej, ne diraj moju flašu. Oho, ne mogu da verujem. Unutra su bombone. Sad ću da ih prospem. Gledajte. O, da. Dobila sam baš mnogo bombona. Blago meni. Baš su lepe. Želim da pojedem sve. O, da. A zajedno sa čokoladom to je još bolje. Jao, i meni se jede. Ja sam dobila najmanju porciju. Dobro, Ema, uzmi. A tebi nisu dali. Jao, to nije fair. Hej, jesi zaboravila da imaš najveću flašu? Što plačeš? Jao da, upravo si. To je baš ukusno. O, oduševljena sam. Samo što mi nije zgodno da jedem ovu flašu. O, možda da zagrizem poklopac. Da, tako je bolje. Oho, i ja imam bombone. To je prelepo. Želim još. Hajde, vadi se. O, Ema, tako si pametna. Baš ti hvala. Sad ću razbiti svoju flašu. Bam, bam. Neverovatno. Koliko bombona. Ne mogu da verujem da je to sve za mene. Završila sam. Oho, šta ti je? Devojke, poslužite se. Tu će biti dovoljno za sve nas. Baš ti hvala. Da, to je prelepo. Mnogo ti hvala. Nema na čemu, devojke. Ne zaustavljajte se. Ne planiramo. A šta ste sada dobili? Neverovatno. To su nudle Huba Buba. Clementine je dobio najmanju porciju. A kod Miley je najveća. Blago njoj. Dakle, ko će da počne? Očigledno Quentin. Da, znam. Okej, hajde da probamo. To je baš ukusno. A još mogu naduvati balon. Cool. Samo šteta što se nisam najeo. Dobro, Sophie, sad ti. Ja, pa dobro. A vrlo rado ću probati svoje nudle. Ne treba mi čak ni viljuška. O, da, to je predobro. Došla mi je ideja. Sad ću malo skratiti tvoje nudle. A ovo ću uzeti sebi. A da, tako je. Prelepo. Šta? A gdje je moja kanta? Quentin, jesi poludeo? Šta ti je? Izvini, bio sam gladan. Baš si bezobrazan. Dobro, sad ću napraviti balon. Gledajte. Oho. Da, baš je moćno ispalo. A sad ću napraviti neku figuricu od toga. A još malo. Eto. Ovo je kuće. A mogu da se poigram? Hvala, to je baš cool. Samo što si dalje ljutim na tebe. Tako da je vreme za osvetu. I bam! Eto, tako ti treba. A više mi nećeš krasti hranu. Sophie, šta si uradila? Ajoj, to je jako smešno. Jedi već svoje nudle. Da, sad ću. Wow!
A zašto mi niste rekli da je to tako ukusno? Blago meni. Oduševljena sam. Hoću još i još. Ajoj, šta joj je? Da li je stvarno ušla unutra? Da. A sad ću napraviti veliki balon. Gledajte. Imam loš osjećaj. Ćao. Wow, kako je lepo ovdje. Vidim svoju kuću odavde. O ne, gotov sam. Ovi čipsevi su tako veliki. I još i ljuti. Ajoj, jadan. O ne, i kod mene ljut čips. Dobro je, baš sam srećena što ima malu porciju. Ajoj, Quentine, jadan ti. Okej, prijatno mi. Sad ću probati svoju porciju. Za sad mi uopšte ni ljuto. Da, mogu mirno pojesti sve. Da, uopšte se ne plašim. Prelepo. O ne, prerano sam zaključila. Jadna, drži se. Dakle, ti si sledeća. Srećno. Jao, uopšte ne želim da probam to. Plašim se. Dobro, uradit ću to. Oho, zašto mi niko nije rekao da je čips tako ukusan? To je super! Poješću još. Da, baš mi se sviđa. O, da, blago meni. Ups, šta se dešava? O, ne! Treba je hitno spasiti. Što da radim? Znam, imam vodu. Da, kakvo olakšanje. Quentin, šta bih radila bez tebe? Ali ti si sledeći. O ne. Prokletstvo. Padam. Quentin, probudi se. Ojoj, užas, hajde, ustaj. Quentin! Hvala, Chloe, ti si pravi prijatelj. Jao, da li ću morati da pojedem ovo ogromno pakovanje? Baš mi je krivo što nisam dobio najmanju porciju. O ne, ovo sigurno neću preživeti. Okej, uradit ću to brzo. Okej, za sad je sve u redu. Da, još malo. Hajde, Quentine, možeš ti to. O ne, izgleda da počinje. Ajoj. O ne. Ali zato mogu ispeći marshmallow. Da. Šta? Da, upravo si. To je odlična ideja. Quentin, ti si super, baš ti hvala. O, da, prelepo. Da, to je baš ukusno. Baš mi je drago, ali neću još dugo izdržati. Jao, tačno. Trenutak, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Hvala, devojke. Hoćeš marshmallow? Izvoli. Naravno. Fantastično. Pa to je kola, super. Kim ima samo jednu teglicu, to je čak i tužno. A Chloe ima 10 limenka, ona je presrećna. Svi vole kolu, ali Tina je imala najviše sreće. Dobila je 100 slojeva kole. Super. Neverovatno. Dakle, Kim počinje. Hajde, Kim, brzo ćeš ti to. Da, nemaš sreće danas. Imaš li ideje kako otvoriti limenku? Da. Ja ću koristiti olovku. Treba dugo trljati poklopac i onda će se kolo otvoriti. Gledajte, nikakve magije, samo TikTok. Uspela sam. A sada vadim slamku i pijem.
O da, kako ukusno. To je to. Chloe, sada ti. Stvarno, važi. Sad ću otvoriti limenku i probati. Obožavam kolu. Taman se može, Nela. Mogu popiti 10 limenka za nekoliko sekundi. U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Otvorit ću sve svoje limenke. Da, tako je. Jedna, druga, treća. A zatim ću staviti na njih gornji deo flaše. I sada mogu popiti sve odjednom. To je jako moćno. O, to je baš cool. Chloe, iznenadila si nas. Sad je red na Tinu. Hajde, ti imaš 100 komada. Kako ćeš popiti sve to? Imaš jako mnogo kole. Krenut ću od gornje limenke. Otvaram. A sad ću probati. Wow, prelepo. Gasovi izlaze. Izvinite. O, ne. Kula će sada pasti. Pazite. Ajoj. Sve se srušilo pravo na nas. Kakav užas. Sa njima nešto nije u redu. O ne, sad će pući. Sakrite se. O ne, sva kola eksplodirala. Pazite da vas nešto ne pogodi. Jao, ti negotova. Sakrite se ispod stola dok ne prođe. O ne, limenka leti pravo u nas. Što? Kimberly ima tako veliku tortu, a kod mene najmanja. Wow, kako lepa torta. Oduševljena sam. Obožavam roze boju. Oho, a ja sam dobila najveću tortu. Cool, a nikad nisam jela tako velike torte. Quentin, ti si imao najmanje sreće, ali možeš da počneš. Okej. Ovaj šlag je prelep. Tu je svećica, mogu zamisliti jednu želju. Želim da dobijem najveći slatkiš sljedeći put. Hej, gde će? Quentin, ti si luzer. Tvoja torta odletela. Dakle, sad je moj red. Tina, mogu li probati? Naravno da ne. Ova torta je samo za mene. Quentin, ne smetaj mi. Moram zamisliti želju. Barem pače. Došla mi ideja. Stavit ću Tini petardu umjesto svećice. To će biti jako smešno. Zašto ne mogu da je ugasim? Zašto neće? O ne! Moja torta pukle i sad sam sva umazana. Tina, to je bio prank. To nije smešno. Ali torta je svakako ukusna. Čak i u ovakvom stanju. Da, baš mi se sviđa. Okej, konačno je moj red. Moja torta je divna sa svih strana. Nevjerovatne. Ništa bolje nisam vidjela. Dakle, zamislila sam želju. Sada mogu probati. O, da. Ukus je savršen. Njam, njam. To je najlepše što sam probala u životu. Čekajte, a šta se dešava? Zašto se moja torta smanjuje? Hej! Lopovi! Kako vas nije sramota? Izvini, Tina, hoćeš? Ne treba mi vaše mrve. Pa dobro, ne moraš. Ali to je baš ukusno.